tako. Ušli smo u Grčku 50 km. Rizikovao sam do ovde, stao da skinemo opremu da bi mogli da nastavimo dalje. Znam čoče, ali bez kaciga. A u Grčkoj? Hoću da plaćam kaznu zato što vozim s kacigom. Grčka. Kakav put. Vrh Pantokrator, 906 metara. Čestitam. Čestitam. Doduše s motorom, ali planinarimo i dalje. Kako mašina, a?